Srbiju i drugarica sino spamirala, nisam sestra. Ajde, pa znam, vidio sam ja. Nisi vidio, ti ja vidjela u odabranima, ono je strašno. Šta u odabranima, da. Ja sam prošla na minut, ja ne znam, ona mi je pričala. Pa, mati je došla nešto kao što si ti ljubomoran, pa mu se unosila kao nešto tu, pa ne držala bi, pa onda surošem se grli, liže. Pa je posle legla kod mate u krevet, nije htjela da izađe. A to je molila je stvarno? Nisam to, da. On je bacio na kraju iz kreveta. Ozbiljno. Na pod i vratila. Taj dio mi nisi stigla iz kreveta. I vratila se u krevet. Da. Pa to je pravo lice njeno, to je ona. Plan, brate. Ja, pazi, kad sam ja ustala iz kreveta, rekao si male, ali ti sebe sad kad bi vidjela, na šta misliš, kako se ponašaš, šta izgovaraš i kakvu kurvu praviš od sebe, odmah bi otišao da legla da izgovaraš. Ja je rekla, života mi. Kako je to? Nema se malko još samo. Nema ove sezone Janjuša da je da je pere, razumeš? I da izaziva u njemu sve najgore. Blam, blam ovo. Ove sezone vidimo pravo lice njeno. A tek je krenula sa KNK. Matija Račić, vidit ćemo ko će biti sljedeći muškarac. A da misli da prodaješ sebe, svoje dostojanstvo, za dva piva i jedno vino? Pa za milion se ne bi radila, ne bi ukaljala svoj obraz, bre, za bilo kakav sadnik, kakav da mu sada nabije na onu stvar, da se ližu, da ono... Da prostiš, ja najbolje prošlo dobila vino, niti luk mirisala, niti luk, luk re, jela, kunem ti se. Ja sam najjače prošla, majke. Svesna svoje nesvesti, nije svesna koliko se ona blamira. Da te vidim. Tok. Daj, vremena te sada mi dobro slati. Nije svesna? Dobro, a? Da. Verujem da nije svesna. Ajde se ti da malo zastavimo. Ona... I ja da sjedem tu u sredinu. Ajde. Pa zna očare, samo da ti. Ne? Ja ću posle sredinu zastavim ono malo za... A sad će ona da prokrene. Da suvo pravi. Sad će ona da pokuša da se opere i da napravi u sebi žrtvu, razumeš? Ali ne može. Čekaj, sam vidim da će. Neće. Drži ovako Anelu za koleno i gleda Mati ovako i jednom veže kao. Ti si moj brat, ti si moj drug, ja svoje prijatelje nikad ne dajem, ja tebe volim najviše na svijetu. To mi je rekla, plaka. Zamisli tu scenu. E to ja samo da mi je da vidim. Da bude taj klip. Ma nema šans, neće biti ni jedan. A pitanja vidjet ćeš večeras. Aneli, ne daj da dozvoljavaj da te napadaju, ti si kraljica. Da. To 100% tako pitanja. E, a veruj mi. Dobro, pa podrška ima pravo da... Naravno. To se podrazumije, ba? A srozala se za sve pare, ne može dalje. Mislim, može, tek ćemo gledati. Koja pesma? Evo je!